Idemo da farbamo jaja dekupažom. Mnogo su slatki, mnogo, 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 mnogo. Verovatno se pitate da li postoji neka tehnika farbanja uskršnjih jaja, a da ne morate da koristite baš nikakvu boju, nikakvu hemiju. Kako možete napraviti 100% prirodna jaja bez dodavanja bilo kakvih boja i bez bilo kakve hemije, a u pitanju je tehnika dekupaža. Za ovu tehniku sve što vam je potrebno da imate bela jaja, možete čak koristiti i obična, ali su boje mnogo lepše ovih sličica kada se koriste bela jaja i sve što je potrebno su ove salvete i jedno belance kojim ćete zalepiti. Pa eto, ukoliko imate decu, ovo je jedan zaista lep, bezbedan i zdrav način farbanja jaja, a pritom još i imate kreativnost sa vašim detetom. Za ovu tehniku farbanja najbolje je da koristite bela jaja, premda nećete pogrešiti da koristite obična jaja, mada tehnika farbanja jaja dekupažom je najlepša kada su jaja bela. Tokom kuvanja jaja stavite obavezno neku mekanu krpicu dole i kuvajte na najtišoj temperaturi kako se ne bi desilo da vam ljuska pukne. Ono što je najbitnije kod ove tehnike farbanja je da imate ovakve salvete gdje imaju što više ovih, može i uskršnjih motiva, može to biti cvjetići ili srca neka. Uglavnom da ima što više ovih šara koje možete iseći da bi mogli da prislonite na jaja, ali da nije mnogo nešto previše veliko. Sada ću vam pokazati kako to iseći i moje salvete su baš namenjene za dekupaž, tako da su iz jednog sloja, a obično svaka salveta se sastoji iz 2 ili 3 sloja. Skinut ćete svaki sloj da vam ostane samo ovaj jedan sloj gdje ima sličica. Sada ćete željenu sličicu iseći makazama. Možete koristiti male makaze ili veće kojima je lakše iseći. I prvo iseći ovako kocku, a zatim sve u krug ići poprilično koliko god možete uz samu figuru. Cvjetić, srce, bilo šta da imate na slici. Ja sam ovdje već nekoliko sličica odradila, ali evo čisto da vam pokažem. Znači ne moramo skroz recimo ovdje, kao što vidite okolo grančica, ali to ćemo zasjeći ovako u krug, ali ćemo sve se truditi da ostane samo sličica da bi mogli mnogo lepše da izgleda to na jajetu i da lakše možemo zalepiti. Evo, poprilično ovako trebate da dobijete da možete zalepiti recimo na jedno jaje. Ukoliko je taj motiv nešto veći, slobodno možete taj deo malo iseći. Također sem isečenih sličica od salveta, ovdje su skuvana jaja koja su obrisana da ne budu mokra i skroz ohlađena. Jaja ne smiju da budu ni topla, a ni mlaka. Za ovu tehniku će nam biti potrebno i jedno belance, možete umutiti i ne morate. Belance služi kao vrsta lepka. I ono što će vam još biti potrebno su neke četkice, u zavisnosti da li koristite manje ili veće motive za lepljenje. Možete ovako manje, srednje ili veće četkice, ono što imate ispram toga koje ćete sličice raditi. Uzeti jaje i odabrati motiv. Evo ja ću ovako izručiti ovdje da bude lakše i pregledno. Motiv koji želite da zalepite, kao što rekoh, trudite se da bude poprilično kao veličina jajeta i prislonite gdje želite. I kada lepite sada, trudite se da ne ostanu one ivice, prevoj. Četkicu umočite u belance, držite čvrsto na jajetu ovu sličicu i samo lagano premažite i vidjet ćete kako ono odmah prione uz samo jaje. Poravnate i lagano u krug okrećete. Ja uvijek prvo zalepim ove ivice i onda na kraju samu sredinu. I preći ćemo i preko sredine. Već je sada jako lepo i sada se jednostavno možete igrati sa slikanjem da lepite u krug, da li želite još nešto dodati. I sada nemojte dirati to, ostavite najbolje u neku čašicu ili ovu korpicu jaje da se osuši, a za to vrijeme radimo i preostala jaja.
sada ću ovu sličicu zalijepiti, također držimo sredinu, a četkicom premazujemo ovako u krug. Jako ovo brzo ide i lako. Potrebno je najviše vremena da samo isečete sličice, a to možete činiti i jedan dan pred farbanje jaja i onda taj dan ide sve mnogo lakše i brže. Evo i ovo jaje kako je slatko ispalo. Kada završite sa jednim delom jaja, tačnije lepljenjem ovih sličica, stavite najbolje ovu kutiju od jaja i ostavite da se dobro osuši. Nemojte dirati jaja kako se ne bi desilo, pošto su sličice vlažne od belanaca, da se ne bi desilo da se sličica ošteti, odlepi ili da ovako zagrebete sa strane.